Dobar dan, prijatelji. Evo, okupljamo se danas da izrazimo svoje nezadovoljstvo. Na samom početku par stvari da sugerišem. Prvo da pozdravim naše goste, znači sve vas prisutne, sve ljude dobre volje koji su sprečeni da dođu zbog radnih obaveza. Jer znamo, radni dan, nismo ni očekivali neki veliki skup, ali morali smo radni dan zato da se vidi corpus delicti, šta se dešava ovde na licu mesta, a nalazimo se tačno ovde gde je ovaj nezakoniti kop koji će da uruši naše životno stanište, našu egzistenciju, nas. Na samom početku da pozdravim sve medije prisutne, kako TV kuće, tako i novinare, sve vas ovde skupa i da vas upozorim. Mi smo mirni ljudi, civilizovani, dostojanstveni. Kod nas nema ničeg na silu, tako da u slučaju da dođe do neke konfliktne situacije, to nije s naše strane, ograđujemo se, već je u pitanju znači neki ubačeni element. Ako dođe do nečega, samo se sklonite od tih osoba, a zakon reda i mira preduzet će svoje. Još jednom vam dobrodošli i da pokušamo da odbrinemo ono što je naše. Pored članova našeg udruženja, pošto imamo šematski program, Stane guraš, stane guraš, stane guraš, meri se bre, kretenu jedan. Šta je bilo, niti ovo Hercegovina ovdje, nije Bosna ovo. Šta ti znaš o Bosni? Srbija, brate, srce Srbije, Šumadija. Došli da varate, majmun ti tata Hercegovcu. Došli da varate ove naivne ljude. Šta bre Kojedinović? Šta Kojedinović? Šta Kojedinović? Šta bre branimo neke stare planine bre? Ko si ti? Ko si ti došli da lažeš ove ljude ovdje? Ko si ti? Aj se skloni od mene. Ko si bre ti? Gdje god si došao, sve je upropašteno. Došao si u Rakitu, upropastio si. Ljudi, ovo ovdje što mi se dere na uvo. Šta ti se dere bre na uvo? Ova pojava ovdje što mi se dere. Pojava bre kreten. Ne pitaj me bre. Došli si ovdje da ponovo sjebeš stvar. Da sjebeš stvar. Policija reagujete. Ajde da vidimo. Da sjebeš stvar. Povukite ga nas. Ovdje došlo do nacije dubina. Došli si da sjebeš stvar kao da hituješ. Ovo ovdje morate da rešite sami među Preko sebe. mene ubačeni element. Ti si, ja sam ti pomogao, mi smo ti pomogli da pokrenete ovo. Šta je ovo? Šta je bilo? Šta je? Koga si po mene ubačeni element? Dođi, nemoj da se dereš. Nemoj da se dereš. Ovo su ubačeni elementi. Vi ste ih upoznali pre nedelju dana. I onda ste došli ovdje da prodajete fore. Taj čovjek je upropastio Rakitu. Pusti me bre čoveče bre. Taj čovjek je upropastio Rakitu. Tamo je napravljena mini hidrocentrala, a u Paraćinu je, drugari moji, odbranjeno. Zahvaljujući Paraćinu odbranjeno. Oni nisu odbranili ništa. Oni rade političku kampanju. Ovo je politička kampanja. Ne uzimaju se samo donacije i ništa. Politička kampanja. Ovo vam je poslao gospodin, onaj koji šalje i Mariniku svuda redom. Sve su ista govna. Vi ste glasali ovdje SNS. Mi nismo. Ne guraju sa mnom. Neće da se gura niko. Oni su poslati ovdje. Napravili isto što su napravili u Rakiti. Ako znate šta je Rakiti. Ja sam ovdje zbog toga. Ja sam jedan. Jesam druže. Jesam. Organizacija na privatnoj parceli. Ovo je općinsko posao. Druže. Ovo nije javni skup zvanično prijavljen. Ovo nije javni skup. Neću. Evo je, privedi. A što da ne privedi? Neću. Neću, ja pričam ovdje ispred svojih ljudi. Evo kako daje instrukcije policiji. Čuta koji je doveo svoju devojku iz Alžire i njegovu vernog pratioca iz Nove S. Dajte, šta se dereš, građanine? Evo ljudi, građanine, šta se dereš, građanine? Nepravilno predlog, ja vas spašavam. Ovo je bio nastup, predano nastupa gospodina Zorana Kojedinovića. Čoveka. Ti si ovdje došao da rasturiš nešto. Neće da prođe. Mi ne dozvoljavamo da nam ljudi rasturaju i Možeš malo glasnije, ne čujem. ne može, ovo nije Rakita, ovo je Paraćin. Mi Paraćinci imamo predstavnike lokalne samouprave. Pa onda pravite si državu! Gde si Šaletić? Imamo predsjednike i predstavnike i u lokalnoj vlasti. Da i oni kažu što su ovo dozvolili. Samo malo. Zbog ovog incidenta morat ćemo da nastavimo skup. Naravno. Hvala. Pojedinci se revolucija. Ovo je pravilno, ali kako treba. Ne sa ovima iz Beograda.
Neće Beograđani! Policija, Neće Beograđani! A neće da prekidamo. ajmo svi dole. Neka pričamo o policiji. Siđite svi dole, siđite svi dole. Neće da prođe! Siđite svi dole. Joniću. Predsjednika poslova. Neka kaže Boban šta ima. Jeste. Boban neka kaže šta ima. Boban, ti si kompetentan. Ako policija zbog ovog Ne, pričaj, koji puš? Dobro. Jer imamo mi Sve okej. program, a ti Nije problem. tražiš tvoj program. Boban, ti si odavde imaš problem. Kažeš šta imaš, ali pričaj. Ej, dođi ti Ne Beograđani! Ne, Dođi ti na Kamarila! Znamo da nas... Bobane, pričaj. Odi ti, pričaj. Možda se malo utišamo. Bobane, pričaj ti. Zato što kod mene u radnji Ne možemo sada pričati. Ne možemo. Evo nije zabranjeno. Evo kao što vidite prolazi kamion Unimer Nemetan. To je inače kamion od kamenolama koji se nalazi gore kod Malošević naselja. Samo za vašu informaciju koji također prolazi ovo naselje. Niko ne zna šta se dešava. Samo ste doveli profesionalne... Samo bre, ne gure me. To što znate, ja sam po svojim prijateljima da ga šli, nego pomeraj ga. Pomeraj ga, bre. Pomeraj ga, bre. Pomeraj ga. Niće da ga pomeraj. Možemo da te naučim 2 metra od stojanja. Na šta to liči, bre? Na šta to liči? Braćo i sestre, molim vas za malo strpljenja. Samo za malo strpljenja. Jer mi smo mnogo uložili u ovaj skup. A ko si ti da kažeš, bre? Ko si ti da kažeš? Znači, mi znamo naš raspored kako će da ide. I ja bih vas zamolio i policiju bih zamolio da ostanemo mirni i da ovo uradimo onako kako smo i planirali i zbog čega smo svi mi uložili toliko energije. Da bi ovaj skup uspeo. Samo molim vas još malo za strpljenje.